Arabia con il volume. Dobrodošli u 555. epizodu turističko-gastronomske emisije Gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Za ovaj vikend pola Srbije slavilo je Đurđevdan, a druga polovina je bila na slavi kod rodbine i prijatelja i zato srećna vam slava domaćini. Širom bivše Jugoslavije proslavio se međunarodni praznik grada 1. maj. Ekipu emisije Gore dole po Balkanu Srbija koju volim, prvomajski uranak zatekao je na herojskoj planini Gučevo. Prelepo istorijsko izletište odakle se vidi pola Rađevine okupilo je veliki broj mladih. Oko spomen kosturnice prolazilo se sa velikim poštovanjem. Podsjetila nas je na prošlost, a malo dalje na livadi ili pod krošnjama izletnici su raspalili roštilj. Lepo su se družili uz dobar roštilj, uz poneki sok ili malo vina. Jedino je po nama muzika bila malo glasnija. Naš urednik se pridružio jednoj porodici i u slast pojeo neko ćevapče za užinu, tek da mu ne krče creva do ručka. U ovoj epizodi gledat ćete još turističke vesti. Srbija doživi. Otvorena letnja sezona u Skadarliji. Da li ste znali da je u Jugoslaviji vinjak bio radničko i gospodsko piće? Pitamo, ko ste vi gospođo Moljac? Salon vina u Zemunu. Kako to mi radimo? 1. maj u Vukovom Tršiću i na Sunčanoj reci. Kuvamo za vas. Baka Micina ide da svetine beogradske kroštule. Gost gospodin Željko Veljković, novinar. Srbija koju volim. Turistička organizacija Srbije nastavlja kampanju Srbija doživi. Gosti iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Mađarske i Rumunije dobit će posebne pozive da obiđu našu zemlju i to preko bilborda i digitalne kampanje. Svoje utiske preneće i mnogobrojni novinari, predstavnici agencija, influenceri. Po tradiciji kod Skadarlijske česme otvorena je ovogodišnja letnja turistička sezona. Najveća bojemska četvrt u Beogradu otvorena je 365 dana u godini, ali nama je nekako proleće i leto najlepše u Skadarliji. Svečanim otvaranjem letnje sezone pokušava se da se udahne još više beogradskog duha u Skadarsku ulicu. Čujte i počujte vi iz Beogradske avlije kako se ima vladati u sred Skadarlije. Pa prva tri meseca za Beograd su bila veoma uspešna, kao da nije bilo korone, jer su to verovatno najuspešnije prva tri meseca u istoriji beogradskog turizma. Imali smo preko pola miliona noćenja. Dakle, ako smo se plašili u godinama korone kako će sve to izgledati kad korona krene da jenjava, mi smo i prošle godine već zabeležili jedan dobar rast, a od početka ove godine taj rast zaista je značajan i pretpostavljam da smo evropska turistička destinacija što se odnosi na evropske gradove, koja je zabeležila procentualno svoje veličini i mogućnostima najveći rast. To su bila prva tri meseca, očekujemo da će i ostatak godine biti najmanje toliko uspešan, pogotovo što je naša pozicija u svetu takva i to se ne odnosi samo na turizam, već na sve zajedno, a turizam u Beogradu je najviše od toga možda i profitirao, iako nam su vremena teška, ona nikako nisu teška kada govorimo o turizmu, jer ona su sve bolje i bolje iz dana u dan, iz nedelje u nedelje. Zastavu je podigao prvak opere Oliver Njego. Podsećamo, ako putujete u inostranstvo, obavezno ponesite putno zdravstveno osiguranje, a za svaki slučaj i već pomalo zaboravljen zeleni sertifikat o COVID vakcinaciji. Sezona je krpelja, a počeli su i komarci. Ponesite sredstva za zaštitu, a i neko će bence za cvetnu livadu na kojoj se možete malo odmoriti. Juta Call Center, dežuran je 24 časa. Mislite o ekologiji. Jedan bačeni pikavac nepovratno uništi 5 litara vode. A voda je život.
Napravite prvi korak, sagnite se i pokupite ostatke za svog kućnog ljubimca. Sa sobom na put ponesite i najboljeg prijatelja, knjigu. Zahvaljujemo se turističkim organizacijama Srbije, Beograda i Stare Pazove na pomoći oko realizacije vaše omiljene turističko-gastronomske emisije Gore-dole po Balkanu, Srbija koju volim. Gledajte nas u istom terminu i naredne nedelje na preko 86 TV stanica širom Srbije, Republike Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i drugih zemalja u okruženju. Mi imamo nacionalnu pokrivenost. Bili smo na molitvi pod Mičarom, o njoj u narednoj epizodi. A mi krećemo do ostrva Vira i grada Nina na gastrofestival naše Karin Minice. Kamere ne isključujemo. U pripremi su nove reportaže. Kud god krenemo, naša kamera snimaće samo za vas, gledaoce emisije Gore-dole po Balkanu, Srbija koju volim. Uživajte! Pozovite nas, doći ćemo i do vas da se družimo. Srbija koju volim. Srbija koju volim. Da li ste znali da je u Jugoslaviji vinjak bio radničko i gospodsko piće? Bilo je to piće direktora, lekara, radnika, advokata, seljaka i profesora, ali i alkoholičara i ljubitelja dobrog utjeja. Ovo prefinjeno piće, brandi, konjak, vinjak, pravili su još u antičko vreme stari Grci i Rimljani. 1882. godine Francuzi su zaštitili ime konjak, a kod nas 30. godina prošlog veka vinar Dragoljub Marković iz Aleksandrovca po povratku sa studija u Parizu pravi domaće autentično piće posebnog ukusa, mirisa i boje. Sam naziv nastaje od skraćenica za viski vi i konjak njak i tako smo dobili specifično piće i naziv vinjak. Ovo često kontroverzno piće kod nas se pravi kao piće vrhunskog kvaliteta. Nosi oznake koliko je godina odležalo u hrastovom buretu. BC3, VSO 5 godina, AA duže od 10 godina, a KSO je vrh, destilat koji je odležao 20 godina. U vinjaku, kao i u konjaku, se uživa. Boja mu je zlatnog ćelibara, prelepog je mirisa i slatkastog ukusa. Pije se na sobnoj temperaturi kao aperitiv ili digestiv. Odlično se slaže sa raznim vrstama mesa, zrelog sira i deserta. Zato hedonisti živeli. Srbija koju volim. Pitamo, ko ste vi, gospođo Moljac? Salon vina u Zemunu. U prošloj epizodi prošetali smo se kroz galeriju Moljac koja se već godinu dana nalazi u centru Zemuna pored jedne od najlepših beogradskih crkava. Vlasnica galerije je mlada slikarka, rediteljka, svestrana umetnica, žena na Vespi. Ja sam Marijana O. Đorđević, poznata po emisiji Moljac, a sada je tu i prostor savremene umetnosti Moljac, gde je akronim mesto osnaživanja ljudskosti afirmativnih ciljeva. Kako smo došli do toga? Pa od Srbije koju volim, preko Beograda kojeg volim, do Zemuna kojeg volim.
jer sam tu se preselila i naravno da sam dobila želju i potrebu da oplemenim prostor gde živim i gde radim i tako dalje. I tako smo došli na ideju da napravimo ovaj prostor savremene umetnosti. Okupili smo jedan tim pravih stručnjaka i entuzijasta i iz toga su nastali razni umetnički projekti. Između ostalog, ono što treba da se najavi je prvi zemunski salon vina, koji se dešava sada u subotu 7. maja od 14 do 20 časova u Madlenijanumu, u našem susedstvu, koji su nas naravno podržali, kao i opština Zemun, kao i crkva rođenja Presvete Bogorodice u Zemunu, u čijem sklopu se i nalazi prostor savremene umetnosti Moljac. Posebno želim da naglasim da smo veliku podršku dobili od starešine Nebojše Topolića, kao i mnogih ljudi u okruženju iz Zemuna, koji su ljubitelji Zemuna, ljubitelji umetnosti i želje da se napravi, otelotvori nešto što je kulturno i primamljivo i pravi neku novu turističku mapu i atrakciju za ljude širom naše sredine, jel, po Srbiji i van Srbije, znači internacionalnog karaktera. Iz galerije odlazimo do bližnjeg Madlenijanuma. Ovde se održava prvi zemunski salon vina. Kako nalaže red, prvo da čujemo domaćina. Evo nas na prvom zemunskom salonu vina u Madlenijanumu u Zemunu, koji traja 14 do 20 časova. Tu je preko 50 vinarija i 8 fantastičnih umetnika, skulptora, slikara. Mirko Rnjak i ja smo organizovali ovaj događaj i osmislili tako da spojimo vino i umetnost i da bude na prelepom Zemunu i da ljudi uživaju. Ljudi dolaze, oduševljavaju se, dobijamo dobre povratne informacije, tako da, eto, dođite i bit će svake godine, to je to. Pronašli smo i naše stare poznanike. Da ih čujemo. Počnimo od Iriga. U vinariji Mačku podrum veoma sretno i radosno i spremno dočekujemo novu turističku sezonu. Mi smo otvoreni u vidu našeg objekta koji mi zovemo Mačkova senica i tu primamo goste koji mogu da dođu na degustaciju ili na ručak ili večeru. Doduše, ta veći obroci iziskuju prethodnu najavu, ali su vrata uvek otvorena bez neophodne rezervacije za svako ko želi da dođe da degustira čašu dve vina i naše domaće sremačke specijalitete. Odlazimo sa salona sa pričom vinarije Deurić. Moje ime je Marija, dobar dan. Predstavnika sam vinarije Deurić na ovom prvom zemunskom sajmu vina. I veliko mi je zadovoljstvo što smo danas ovde. Nažalost, prošle godine zbog pandemije nije moglo da se održi, ali evo, tu smo svi zajedno. Danas smo odabrali par etiketa da posetioci mogu da probaju. Tu su dve autohtone sorte. Bela sorta je Morava, 100%, sveža iz Inoksa iz 2020. godine berbe. Naziv etikete je Severna Morava, pretpostavljam da svi već dobro znaju. A druga autohtona sorta, crveno vino Probus. Mislim da je to onako za kraj od svih ovih naših vina najbolji izbor. Takođe smo poneli Chardonnay, klasik, Sauvignon, Rosé od Pinot Noira i to bi bilo to. Uz čašu vina završili smo jedno lepo beogradsko popodne. Srbija koju volim. Izlazimo napolje svakog dana misleći da znamo sve. Putujemo na nova mesta misleći da imamo plan. A onda ugledamo nešto novo. I otkrijemo da ovaj svet pruža više nego što smo mi mislili. Svaka velika ljubavna priča počinje prvim pogledom. Naša priča počinje davno, kada su se dve reke, Dunav i Sava, prvi put srele ispod Kalemegdana.
Njihovo ušće postalo je temelj grada koji neprestano raste već 24 veka. Beogradske obale nastavljaju da privlače ljude. To je grad mnogih jezika, iskrenih emocija i punih ukusa. Njegove ulice prepune su otvorenih ljudi, spremnih na razgovor, inspirisanih gostoprimstvom. Njegova arhitektura predstavlja njegove stanovnike. Tragovi različitih epoha naslanjaju se jedni na druge, od srednjevekovnih kula do pozorišta, muzeja, modernih klubova. Beograd ima sve. Grad koji je pravljen da bude otkrivan. Grad koji cveta životom. Onaj koji je uvek budan. I sve što vam treba da se zaljubite je jedan pogled. Posetite Beograd. Osetite ljubav. Srbija koju volim. Srbija koju volim. Kako to mi radimo? 1. maj u Tršiću i na Sunčanoj reci. Proveli smo deo prvomajskih praznika u Vukovom Tršiću. Tamo se na prvomajskom uranku okupilo i mlado i staro. Nas raduje da je bilo više mladih nego starijih. Kad vidite svu tu mladost i energiju, dobijete novi elan i odmah pomislite da će sutrašnjica biti lepša. Veliki broj posetilaca se šeta lepim livadama. Neko igra na male goliće, neko između dve vatre, neko pušta večnu igračku zmaja, a neko budnim okom prati sve.
tradicionalno prvomajski uranak Lozničani, a i svi dragi gosti i turisti upravo proslavljaju ovde u znamenitom mestu Tršić i na planini Gučevo. Ova lepota, ovaj mlad svet održava tradiciju i sigurni smo da će se ona održati i u narednim godinama. Nas raduje što je ovo lepo izletište puno. Turisti su došli iz zemlje i inostranstva. Na parkingu nema mesta. U restoranima se traži stolica više. Imate utisak da je turistička sezona u zamahu. 1. maj, prvomajski uranak. Ljudi, gledajte koliko ima sveta. Ljudi su došli da provedu praznik rada, međunarodni praznik rada, 1. maj. Došli su ovde u Tršić. Vuk, 1. maj i mi. I dođite i vi ovde u Tršić. Odlazimo do naših prijatelja na Sunčanoj reci. I ovde je situacija slična. Čak ni kiša koja je umeđu vremenu pala nije mogla da otera posetioce. Neko se samo šeta, neko vozi bagi, neko jaše, a neko uživa pored prelepe Drine. Sa nama je i domaćin. 1. maj je danas, bez obzira na loše vremenske uslove i nemile događaje oko rata u Ukrajini, mogu da kažem da smo prezadovoljni danas. Zašto kažem zbog rata? Mogu da kažem da naša država u zasad, hvala Bogu, dobro vodi, u zemlji Srbiji se ništa ne osjeća. S obzirom na broj gostiju koji je kod nas, što se tiče smještaja, imamo 90 ležaja, svi su bili puni nekoliko dana, gostiju imamo iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, naravno i Srbije. Navikli smo da je na Sunčanoj reci uvek velika gužva. Domaćini su se potrudili da prošire parking i toalete, a ima i više mesta u restoranu. Mi se spremamo za povratak. Treba se vratiti. Nekome je kuća blizu, nekome treba da pređe i granicu, a mi moramo za Beograd. Obećavamo, uskoro se vraćamo. Bio je ovo jedan lepo proveden državni praznik. Ne pamtimo kad je ovoliko veselih turista bilo na nekom izletištu. Nadamo se da ste i vi, koji ste radili za praznik, dobili dnevnicu plus. Srbija koju volim. A pre nego što negde krenete na put, proverite da li ste poneli voucher, važeći pasoš za one koji putuju u inostranstvo, zdravstvenu knjižicu, isključite struju, proverite prozore i vrata, ostavite neko škiljavo svetlo, dajte komšiji ključeve da nahrani kućne ljubimce i obavestite vašu stanicu policije da ste na putu. Etno selo Sunčana reka iz Banje Koviljače, na obali Drine. Vrhunski smeštaj i gastronomska ponuda, sportsko-adrenalinski avanturistički sadržaj, team building, energija prirode, obala snova, vaše etno selo, Sunčana reka. Na 10 minuta od aerodroma Nikola Tesla, na 10 minuta od centra Stare Pazove i na 20 km od Beograda nalazi se pravo mesto za vaš odmor, uživanje u hedonizmu i biciklizmu. Novootvoreni hotel River Inn. Pronađite mir i dobru atmosferu. Tu je za vas u centru Divčibara porodični hotel Heba, okružen prelepim šumama i još lepšim livadama. Heba ima modern restoran sa hranom koja će zadovoljiti i probirljive ukuse, dečji park sa mobilijarom, sobstvenu ski stazu, instruktora skijanja, pešačku stazu, školu kvadova i sve to uz dubok udah planinskog vazduha. Posebni popusti za decu i boravak duži od 3 dana. Pozovite nas 069-717-523, 014-3577-502. Vaša Heba. Dobrodošli u Hotel Prezident na Paliću. Provedite odmor za pamćenje. Opustite se i uživajte u prijatnom ambijentu, tradicionalnim vojvođanskim ukusima, wellness i spa centru, šetnjama. Oslobodite se stresa
i uživajte sa svojim najbližima. Održite vitku liniju i dobru kondiciju u teretani uz sportsku ili relaks masažu. Zadržite dobar osjećaj kao kod kuće, a sa sobom povedite i svog kućnog ljubimca. 22 godine sa vama, Hotel Prezident na Paliću. Naš cilj je da omogućimo srećno detinjstvo za svako dete u Srbiji. Redovni UNICEF donatori nam pomažu da to učinimo. Pošaljite 100 ili 200 na 9656 i postanite mesečni donator za UNICEF. Čibe, čibu, čibu, čibe, moje srce zna, e da te ljubim je. Dobar dan, dobrodošli u 555. emisiju Gore dale po Balkanu, Srbija koju volim. 555. put, pravimo nešto lepo, dobro, jeftino, moji stari, dobri beogradski, makamicini, da sve tri beogradske recepte. Ha, sad sam svašta spetljom. Pazite, 555, pa to je da smo pravili kilometrima, miljama i ko zna kako odavde pa do Aljaske, verovatno. Đurđevdan, hajdučki sastanak, se primakao. Jedna od najvećih slava u našem narodu. I uvek se postaje pitanje šta. Ja sam kao klinac obožavao Đurđev dan, pa mlad vok, pa mlada ovo, pa mlade rotkvice, pa sve mlado. I onda uvek skrkao. Ali, moja mama je pričala, kad se ide na slave, imate one koji dolaze na ručak, pa popodne, oni koji dolaze na sitne kolače, žito, odnosno uvek ide žito, sitni kolači, čaj ili kafa, i uveče, žito, večera. E, za ove koji dolaze popodne, ovi koji dolaze popodne, napravit ćemo jedan, pa nije baš ni specialitet i nisu baš ni sitni kolači. Kuvamo za vas. Bakamici negde da svetine beogradske kroštule. Potrebne namirnice. 600 grama brašna, 120 grama šećera, 1 vanilin šećer, kašika ruma, prstokvat soli, 3 jaja, četvrt margarina, kora limuna i malo pavlake po potrebi. Ima ih tamo gde su nekada, gde je bilo jako puno ljudi koji su slavili Đurđev dan. Ima ih u Dalmaciji, ima ih u Sloveniji, u Dalmaciji se zovu kroštule, u Sloveniji se zovu flaceti. Mi ćemo tako nešto to slično da napravimo. Znači, napravit ćemo te sitne, lepe kolačiće koji mogu da idu fantastično uz kafu, žito i čaj. I dodajemo brašno. 600 grama brašna. Čekaj, volim. Dosta smo se igrali. Sad moramo ručice da ubacimo unutra, da to sve lepo sjedinimo. Ako je potrebno, dodat ćemo još malo pavlake, da se to lepo sjedini. Sad ćemo i ovaj limun da izvrdamo. Kora od limuna, super. Ja imam koru od limuna sa šećerom. Ona se lepo osuši i onda imate za kolače da dodajete.
ali opute pijemo i svež limun, to je jeftini limun u Beogradu. Možete dodati kurkumu, možete dodati svašta još nešto u ove lepe kolačiće. Oni su inače bili kao jeftini kolači. Da još malo to umesimo, promesimo i pola sata da ostavimo u frižideru u najlon kes. Znači, jedno pola sata ide u frižider. Tako. E. Sad smo lepo. Postavili da testo malo odmori. I sad ćemo da ga lepo opagijom zvučemo. Da bude otprilike santimetar debljine. Sad ću lepo da to razvučemo. I sad ću da pravimo dronjke. Tako, male dronjke. Možemo i šire dronjke da pravimo. Pa da ih uvijem. Ovako. Možda ih uvijemo u mašnicu, a možemo i samo ovako da stavimo i da se tako prže. A možemo i ovako. Evo ga. To je to. Samo da sipamo ulje, mast, odnosno ulje, i da pravimo. Radle su tu, dve vrste radle. Imamo ovu pravu i ovu nabrčkanu. Vidite kako izgledaju ovi kroštovice lepe. Kao maštice. I sada bacamo to unutra. Evo ga, što dublje ulje, to je bolje. Tako. Idemo. Može neka tanja, neka deblja, neka ovakva, neka onakva, neka gore, neka dole. Ovo mora da bude ruskavo. Lepo, ruskavo, crveno, sa jedne i sa druge strane. Evo još jedna tura. I bit će ono čiče, miče. I gotova još jedna naša priča. Opa, izgore bi. I bit će još samo malo prah šećera. I bit će gotova još jedna naša Srbija koju volim priči. Ovo je slatko, lepo, ruskavo, reš. Baš onako kako ja volim. To, ako gosti ne vole reš, e pa ne mogu, šta da im ja radim? Ne vole, ne vole. Moraće, ako hoće da jedu, moraće malo da jedu. Ako neće da jedu, opet dobro. Eto, eto, tako da znate. Gotova, još jedna naša priča, a ja moram keksić da uzem. Ćao. Priprema. Umutiti šećer i jaja, pa dodati malo soli i margarin. Sve umutiti, pa dodati brašno i po potrebi 1-2-3 kašike pavlake. Dodati koru limuna, rum i vanilin šećer. Sve dobro zamesiti i spakovati u najlon kesu da odstoji pola sata. Premestiti 3 puta. Tanko razvući oklagijom, rezati radlom na trakice, pa pržiti na ulju da zarumeni sa obe strane. Odsediti na salveti, pa posuti prag šećerom. 555. emisija gore dole po Balkanu Srbije koji, tako reći, gotova. Ovo su pripremili kolačiće za uzvince na Đurđevdan kad nam dođu gosti.
ono lepo vino iz Ravnice i mi smo ponuli čašu za naše goste. Ja se izvinjam, ja moram jedan po čašu za naše goste. Donese mi čašu za naše goste. Prah šećer je tu. Ja ću malo bermeta vamo, pa bermeta ponavo, pa bermeta gore, pa bermeta dole. Gospodine Željko, dobar dan. Dobar glas, ajde kažete. Srbija koju voli. Srbija koju voli. Moraš da me pustiš da snimim to. Ne, čudo, to snimim je radnilo pre koliko, 12 godina. 15 godina, kad si bio mlad. I kao je glas bio, Srbija koju voli. Pa bio ti lep glasić. Pa nije, ja sad je lepši, Srbija koju voli. Ne, onaj je bio suptilan glas. Aha, ovo je ostario. Ovo je malo ostario, ona power. I čekaj, ja ovo liki treba da jedem kolače. Pazi, ovi kolače će proživjeli. Je li ova moja? Ne, to je pagijeva. Ovo je pagijeva. Aj živa. Odakle je Bermet? Iz Sremske Mitropnije, iz Inđije. Iz Inđije? Da. Znači to ne prave sad samo u Karlovcu? Ma jeste. Nije tačno. Ovo je baš odlično. Bermet se pravio i u Beogradu se pravio Bermet. I ako se sećaš na mojoj drugoj svadbi. Sećam se. E, i tamo se pio Bermet. A kad će treća? Pa još malo, sad ćemo. Ne, dobro. Mislim, ja računam na tebe da će da dođeš. Mogu i da otpevam nešto. Sve su moje svadbe bile lepe. Nego čekaj, jesi joj predstavio Željko ili Živko, šta si rekao? Ne, neću otpriči ga ništa, ko ti dao drugo ime, taj ko ti dao drugo ime. A kum nije dugme. Kum nije dugme, ja volim kuma, ti voliš kuma, mi svimo kuma. Da, kuve živi, živi, kuve živi, živi. Živko, volite, neboj tako. Hoću da probaš, evo, pazi. Ovo je... Da se umače u vino ili... Ma može da umočeš gde hoćeš, jel? A oblik biram koji hoćeš, jel? Da, to je onako transparentno. Ovo je što toplo. Lepo i ruskava. I ide uz bermet. Ja. Kako sad da pevamo s ovim ustima? Pa sad zvač. Ja ne mama učila da nikad ne pevam i ne pričam ko se punim ustima. Zovemo komšiju. Ajde. Komšija! Da vidimo šta je spremio. Bazi komšije. Ja ću uzmem da je vreta ti slava komšija pre svega. Hvala lepo komšija. Sreća za ti komšija. Bazi, ovo je, mene su učili moja mama, moja baka, moji deka i svi ostali. Kaže, pre podne ona dođe onako na slavu, digre se slava, pa svi zajedno ručaju. A onda popodne dolaze onako oni, da kažem, gosti, da čestitaju slavu. Ko najšu, najšu. Ko najšu, najšu, od malo vina, čaja i tako da. I siti kolača. I ja sam za site kolače, evo, napravio ove kroštulice. I to je nešto što je onako lepo. Atentat. Znao sam. Skoro svetog vlasnika ovog vina, Saleta, i pozdravite po. Pozdravite njega. Odličan moj Bermet. Odličan. Nije loš. Dobri su zlatne medalje. Neću da ih hvali zašto su stipse, ovo vadim iz nekog bunkera, vadim Bermet. Znači da pošalju Bermet. Da pošalju Bermet. Kovačevići, pošaljite Bermet. U to ime. Sojle, manojle, digi, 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 sadojle, sojle, manojle, digi, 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 sadojle, nema mi ga sojle da dođe. Da dođe, da dođe, novi, kaj mene mlade, da legene. Joj, cojle, manojle, digi, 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 stanojle, cojle, manojle, digi, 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 stanojle, cojle, manojle, digi, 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 stanojle, cojle. I čuli ste, cojle, manojle, sjajna kompozicija. Zaboravili smo se tako reći na nju. Šaljite nam i safaladle, krevenadle, i pošte, i pasulji. I bermet. I bermet, eto tako. I eto, još jedna emisija gore dole po Balkanu, Srbije govorim, zatvorena, završena i tutu papa. Pratili ste jednu od najgledanijih turističkih emisija gore dole po Balkanu, Srbija koju volim. Pratite nas na Instagramu i zvaničnoj Facebook stranici Srbija koju volim. Srbija
koju volim.